Gradonačelnik Niša Darko Bulatović glasao u elektrotehničkoj školi Nikola Tesla u Nišu u 10 časova. On očekuje apsolutnu pobedu Srpske napredne stranke, a za naredne 4 godine najavljuje nastavak obnove infrastrukture grada. Pa pre svega očekujem potvrdu ispravnosti puta kojim smo išli i rezultata koje smo postigli. S druge strane, očekujem i podršku za sve ono što nas očekuje u naredne 4 godine kada je u pitanju izgradnje naše zemlje i izgradnje našeg grada. Očekujem Niš još većim gradilištem. Očekujem puno rešenih problema od vodovodne, kanalizacione, putne infrastrukture, vrtića, svega onoga što jeste značajno u oblasti pre svega javnih finansija, u oblasti javnih investicija i naravno kao posledica uspešnosti javnih poslova očekujem i velika ulaganja u privatnom sektoru. Načelnica Nišavskog upravnog okruga Dragana Sotirovski glasala je u osnovnoj školi Sveti Sava, a njene očekivanja su pobjede Srpske napredne stranke u svih 5 gradskih opština. U Nišu očekujemo ubedljivu pobedu u svih 5 gradskih opština, naravno i na nivou grada. Ovi izbori jesu teški i drugačiji, no prethodni, s obzirom to da je cenzus smanjen na 3% i da će verovatno i mnoge druge stranke imati mogućnosti da uđu u lokalni parlament. Ali dobro, to neko šarenilo daće nam i mogućnost da možda drugačije i bolje radimo još u narednom periodu, a naravno da završimo sve ono što je započeto. I sami znate da je mnogo toga započeto u Nišu, da je država mnogo pomogla i sada je samo ovo sled nekih prirodnih okolnosti da nastavimo tamo gde smo stali. Zvezdan Milovanović, poverenik Srpske napredne stranke, na biralište je izašao među prvim glasačima, nešto posle 7 časova. Očekujem dobru izlaznost, očekujem da građani Niša masovno izađu na birališta jer oni odlučuju o svojoj sudbini. Očekujem da će ponovo da daju podršku Srpskoj naprednoj stranci, jer Srpska napredna stranka ima Aleksandra Vučića, Srpska napredna stranka ima postignute rezultate i Srpska napredna stranka ima planove za naredni period od 4 godine za grad Niš. Svi funkcioneri Srpske napredne stranke u Nišu istakli su da će i u narednom periodu raditi na uređenju komunalne infrastrukture grada, kao i na obezbeđivanju radnih mesta za sve Nišlije.